I dobrodošli na moj kanal. Evo, dobrodošli, otvorio sam kanal. Dobrodošli u kanal. Like, share and subscribe na Tanel kanal. Postanite i vi dio stada. Ovdje vam je moj Instagram. Ovdje vam je moj Facebook. Zapratite. Idemo samo jako. Samo jako. I tu dole stisnite zvonce, like, zvonce, like, ajmo. Svi u komentare pišite da li želite još ovakvih videa, znači specijale radimo, ono, radit ćemo vlogove, radit ćemo sve samo da vama bude ljepše za gledanje i da... Grupa pore, dobrodošli na moj kanal, pa nije kanal. Dobrodošli u... Na moj stream. Na stream. U moj chat. Dobrodošli, da. Htio bi svima zahvaliti uglavnom i na donacijama, hvala na donacijama, brate moji, da vas nema, ne bi bilo ni donacija, ne bi mi omogućili... Za stolicu! Za stolicu! Za stolicu koju nisam kupio, nažalost, jer eto... Pozdrav brate i oca, evo i tebe sam pozdravio, brate mili, hvala ti, hvala tebi isto puno što si tu. Kojoš, Knele, Deep, ne znam ja, kog uglavnom gleda, nije vas bilo da nije bilo donacija, ne bi bilo ni ovih majica, naravno. Tako da, braćo moja, vidimo se na streamu, danas je datum, ne znam, danas je datum 8.30. Danas je datum 8.30. To je to, Roki moj, ja mislim da smo sve rekli, nemoj snimiti autu samo, pardon, ispričavam se, ono. Idemo, mi napadamo, ajmo mi napadati, stari moj, idemo mi snimati. Snimati to što snimamo scene. Aha, za ono kaj ste već vidjeli što je već objasno snima se, spot je na jednu staru pjesmu, znači nije na novu pjesmu. Zato kaj nisam napisao novu pjesmu i nemam neku inspiraciju da napišem sad trenutno novu pjesmu, ali možda će biti, nikad se ne zna, brate mi. Zato potaknite me da napišem još jednu pjesmu. Ajmo na 2000 pretplatnika i stari moji, napisat ćemo pjesmu, nije uopće problem. Možda kaj uspijemo. Naćemo i nekog bita, ovo je bit sa interneta, ne znam kuć, tako da ono, brate mi. Ali rekao, ajde idem probat snimit. Da vidimo kako će mi to ići, pa ja uzem sam neku staru pjesmu koja ovak mi se sviđa, znači pjesma iz ne znam nijako iz 2008. Jel? Jel tako zvuki? Valja. Da je nek, 2008, znači pjesma, eto. Stara pa rekao šta, eto, nek ne propadne pjesma pa šta. Pa ćemo eto s njim tako to. Di ste bikovi? Ajmo, pripremamo se rokima. Joj, čekaj, moraš ovo snimiti. Čekaj. Bikovi, napadamo samo jako, ajmo. Bikovi, vidi. Fora je ispunikalo. Bok. Bikovi pozdravljaju, ma ne, nemoj, bikovi pozdravljaju, ne, tu su štali bikovi pozdravljaju. Jel ste čuli, a? Mučaju bikovi, ili šta, ne, bikovi ne muču, oni riču. Riču bikovi, riču. Tako da, hvala svima, znači još jedan put, hvala svima, gled, snimi mjesece, gled. Di ste ekipa? Snima se nešto, nešto se radi, nešto se klima. Jo! Samo ja moram biti na selfie štap. Tako ovako, da se vidim. Zoki nam je selfie štapičak. Ništa ekipa, idemo stvarno. Idemo ovo, idemo na stream, idemo editovat ovo i braću moja, uživajte mi. Ćao, pozdrav, bok. Peace.